Ako ne završiš posao, ne ako ne potrošiš, znači ako ne ti si gotov, znači to steže na zidu, znači ako nisi popeglo, nećeš ga ni popeglati, brate. Soba ove veličine koja je prilike 40 kvadrata, znači ja nju završavam za dan. Bez ikakvog problema. To ti je level pro, je tako? To je level pro. I više nego level pro. Znači, većina ljudi bi radila to 2 dana, ja radim dan. Jel može plaster iz ruke? Ne može. Kako bre, ne može? Ne može. Možeš da uradiš sa istim materijalom, znači zamešaš za prvi coat, nabaciš, malo popeglaš, pustiš da povuče, ali ovaj materijal što ti je već u kanti, on je već krenuo da povlači i steže, jer ti ako ne završiš ceo proces, zavisi, uleti sa sat i po 2, on je stego, gotov je. Zimi, između 3 i 4 sata. Meni se desilo, sam zamešao 6 kanti toga. Znači, ako ne potrošiš, ako ne završiš posao, ne ako ne potrošiš, znači ako ne ti si gotov, znači to steže na zidu, znači ako nisi popeglo, nećeš ga ni popeglati, brate. Znači, i šta se onda dešava? Pa šta se dešava? Ništa, brate, onda imaš ruiniran posao, razumeš, neko mora da dođe to da popravi, brate. Može da se popravi? Kako se popravi? Pa vidi, jako teško. Znači, onda ti je proces još 5 puta gore, onda mažeš podlogu. A možda uporediš sa... Onda tek povlači jako, jer je ispod taj materijal. Da? Znači, da, kapiram. Tek je onda zlo. Da. Znači, to ne želiš da ideš da popravljaš ni za kim. Znači, to je baš loša priča.